i sve što smo uradili proteklih godina i sopstvenih sredstava i iz KfW kredita i naravno uz veliku podršku gradske uprave, sve to polako nalazi svoje mesto u gradskoj toplani i sve ono što će se dešavati u narednom periodu, bukvalno je nastavak ove priče koje smo uradili svih ovih godina. Što se tiče gasovoda, čuli smo najave, mi verujemo da će tako i biti za nekih par godina da će proći ta gasna interkonekcija. Mi smo prelaskom na komprimovani prirodni gas sva naša postrojenja prilagodili gasu i bukvalno smo spremni da u trenutku kada mreža uđe u grad da budemo jedni od prvih koji će se priključiti na taj gasovod i koristiti bukvalno gas iz gasovoda koji je jeftiniji za te troškove transporta i dopreme do Pirota, a izbaciti ovaj komprimovani prirodni gas. Naša postrojenja su spremna za tako nešto.